Dobar dan svima. Onako sam inspirisana za jednu lepu i korisnu, nadam se, temu za sve vas i mene. Inspirisana sam pisanim objavama jednog prijatelja iz školskih dana koji spada u onako osvešćene muškarce, emotivno pismene i hvala mu otvorene da to dele sa nama ostalima, jer to je veoma važno. Da učimo kako razmišlja muškarac, a kako razmišlja žena, kako se osjeća i shodno tome zašto sledi takvo ponašanje koje nam se često možda i ne dopada. Ali ne bih dalje na tu stranu da pričam, nego kako očekujemo da partner bude strašno celovit. Ako ovo nije neki čak pleonazam, suviše celovit pleonazam. Dakle, ako želimo da nam partner bude i neko za mudrovanje, za duboke teme, da proverimo prvo da li je zadovoljio one osnovnije kriterijume. Prirodu zanima reprodukcija i zato postoji ta strast i hemija među ljudima. Ako toga nema, dobijate prijatelja. Ako imate druge dodirne tačke, što je takođe krupna stvar u vašem životu. Prirodu takođe pod broj 2 zanima zaštita, sigurnost koju obezbeđuje muškarac za svoju partnerku i kasnije porodicu njihovu. Da li sa partnerom mudrujete, da li je on emocionalno pismen, mislim da prirodu uopšte ne zanima. Sad, ako je partner naravno voljan, otvoren i svestan da od toga zavisi kvalitet odnosa, naravno radit će i na tome. I partnerka, pričam ovako za muškarce, ili generalno imate i mnogo žena koje nisu emocionalno pismene. Ali htedoh reći da je veliki teret na svima nama koji smo nekome partneri, da moramo svašta nešto da budemo, kao i na nama ženama. Mi sa druge strane održavamo taj dom, dajemo mu toplinu, najčešće mi kuvamo, sređujemo, čistimo, veš, deca, domaći zadaci. Muškarci druge neke stvari sa decom, više su autoriteti, tu su neki sportovi, sportići. Bitno je da se mi nadopunjujemo, ali poenta ovoga videa je ne razočaravati se ako muškarac ne zadovoljava sve to nešto. Zato postoje prijatelji, možda nije duhovit, pa za šalu postoje komšije, postoji internet, potpuno nebitno. Niko od nas nije nekome kompletan partner. Na tome može da se radi da odnos bude bolji, ali treba biti zahvalan i za one stavke koje jesu zadovoljene. Eto, o tome sam htela danas. Mislite malo o tome, zašto da ne da vam odnosi budu bolji, prijatno.